Tam bi ti kaj, pa koliko treba da se kokain napuni? Pa da, ali ovo je sporo, kuš, ovo ti treba preko 24 sata da ti se napuni stok, kuš, za milion. Da, to je puno jebote. Ma da, ali za dok mi se 200.000 napuni, pa ja imam 200.000-300.000, puni mi se već, naravno sam da sam prestao. Evo, ja sam Pablo Kovan, dečki, pa se joinite. Ja sam isto. Evo, šta ćemo sad? Ideš lijevo ili desno? Ajde oko Di njega. kod Da, čekaj, jebača? čekaj. No. A, čekaj sad da se promijenim na... E, to bunker. Da idem malo van vidjet kaj ima. To da prodamo i onda možemo hajst. Još jedan, dva setupa i onda ide final. Juče sam nešto rešavao, ali ja i ova jedna dva prijatelja, ono, užas je, evo te. Jer vi znate onu foru na tom Pacifiku s Helićem? Ja ne znam, nisam nalazi Helić, to je jedini problem. Ali uglavnom je fora, brzo, jako je brzo gotovo. Kao ozbiljno? Da, i čak i Kiki imao je neku foru sa onim izlascima, ali na kraju je to uspio sjebat. Dođi, dođi, kaj je, si se usrala? Kaj je? Znači kaj je retardirano, kaj ti iz ovog KPC-a čak ne mreš ni pucat jebote, ono, ko vozač. Znači iz ovog Uzija. Da bar Uzi mogu, kao kroz prozor, tr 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 tr, ni to ne mogu. Ne sviđa mi se. Sad ću ga prodati. Siniša Vuco. Ste vidjeli kako je Siniša Vuco popljuvao in music? I rekao da su mi Hrvati u kurcu. Jeste skužili ove, kak imaš tablice na autima? I sad ja imam ono Crow Team Force. I promijenim na ovom glupoj prikolici, znači piše mi Crow Team Force i samo se nakon nekog vremena promijeni natrag u neku bezveze tablicu, ne kužim. Ozbiljno. Ne. Kaj si ti briješ ovo na vampire neke, na Blade-a? Pa ko Blade izgledaš sa kravatom? Blade. Jebate, ja sam se sjebao, ali dobro, mislim kaj je tak mi sve jedno. Ja sam uzeo neslučajno drugi kamion. Ovaj mi je ljepši. Research project complete 7 od 45. Ajde, daj pokreni da vidimo. Krećem. Imam ovaj APC, sad ćemo u njega. A ne znam kaj ti se uopće, kak se to furaš? Kaj je ovo, di sam? Evo, Tico mi je online. Ovo je tamane. Zakaj? Pa ništa, ako po jedan jač. Jesi registriran u CO ili MC? Pa u CO. Pa dobro, pa helikopter pozoveš. Ko je ovaj, Dune? Pa to sam ti rekao odmah jebote, ovo je najbolji buggy koji postoji na igrici. Jeben je. Čekaj, kaj nisi prešao ti sve one misije? Pa daj, to ćemo ti preći, evo te da imaš.
Pa očito nisi prešao ovo kaj trebaš jebat, ovo, kad nisi vozio ovog jebata. To je ne znam koja je to misija. Ovog sam si... Kupio sam si tampu, APC i ovog, drugo mi ne treba. Brio sam čak i onaj kako tank. Kaj je? Kje skrećeš pizati i gledaj mrtvi kut? Čekaj, zakaj nama ne pokazuje put? I pazi, 30 minuta jebenih imamo, je. Da. Daj, ne znam, čekaj, daj, imam quick ovaj. Quick GPS. Kaj, ne možeš označiti si na quick GPS? Da. U kam idemo mi, je? U grad. Tamo ne ide Vajnovu da to dostavljamo. Al pazi, total, pa nećemo mi ovo stići, jebate, on mora još jedan auto uzeti. Ma stići ću, uzet ću i urtat ću do Hidre. Ma nećeš stići, stari moj, gledaj, dok mi dođemo do grada će ti već biti ispod 10 minuta, jebate. Dok ti to dostaviš, jer ti vidiš koliko ti ima, total delivery 20, znači 5 po autu, ono. Da. Da, najbolje je da si ja to označim na mapi, ovako ja mogu lutat bez, evo tu mi je prvi. Ajde. Čekaj, mislim imamo iste ili ne? Pa i je, i ja isto imam tu. Jebem ti metar za gledan kartu i zadnji sustup. Ovo mi se ne sviđa uopće. Zak je toliko malo jebem u materu pičku? Jebađu, dajte. Pa jebem ti materu, pičku! Kak si ti umora jebati? A jebi ga, zaletio se, to jest kreten se zaletio mene. Kaj si ispao van? Ma ne, nego kak se zaletio mene, tak me kokno je. Tak me ono, u smrt. U smrt te poslao. Ovak, evo, već ti je 10 minuta stari. A daj, kaj vi skreću čovječe, znači frajer ima svoju traku, ide desno, desno jebate, ponor jebate, kaj je ti, ono... Da jebate. Isuse Kriste, pa nećemo mi ni ovo stići. Možda bolje da sam si uzeo cargo bob jebate. Misliš? Treba sam kupit one buke malo bliže, kurac. A dobro, nema veze. Dakle, nije nabrijan, ja ovog sutra nabrijat, ali neću ga još. A da, mi imamo brijan iste jebate, sad je dom i tam divi ja treba da stavim. To mi je full retardirano. Nemam dom i deliver. Ha, enemy agent. Ste vi normalni? Joj, nemoj me zajeba, ko će mi pucati iz bagija? Gdje je ovo? Jesi prošao ti tunel, išao gore ili kaj? Ovo je prvi kaj si dostavio. Isuse, gledaj, ja sam neke zajebio. Da, idem, evo. Ališ, tri dostavljena je bok. Kaj si ti napravio sad? Čekaj, sam sad dostavio?
Enter delivery on Eagles. Delivery weapon. Is alive. Joj, sorry. Vozi. Samo vozi. Da, ovo do pola i bok. Jel da su 29 minuta stavili, ja bi stigao sve, kužiš. Ja ću vam reći, ovo je bez veze. Morat ću si uzet bunker tamo bliže negdje. Dobro, ko riješi onda nek prvo jurce do onog tamo. Pa ću ja onda, ne znam, moram nekako... Isuse, poludit ću s ovim prometom retardiranim. Ne znam, morat ću nekako plan napraviti, kurac. Da, ali treba ga nabrijat, kuć, on je sad možda ovako spori to. Ali brijem da je... Kaj mi tu dostavljamo to na... Daj, mapa. Kaj ide to uz break? Ide, ide, da. Ide. Dobro, barem ide, nije da stane. Pa kome to gleda, frajer me? Nemoj me jebat. Pa neki lik je ušao u sezonu, sa hidrom me razjebao. Šališ ili? Da ne šalim se, gledaj mapu čoveče. Sviđa mi se ovo. Niš, idemo jebat mater. Pička, ti gledam me auto pogazi. Wow, daj, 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 joystick u televizor baci jedan. Denis! Idem ja po njega. Vi ga uništavajte. Vi ga rokajte. Ide za tobom, lik. Ide za tobom. Evo ga. Oboren je. Leo Messi left. Kaj je jebem ti mater, kaj pucaš po meni pička ti materin? Sad ću mi od mater, samo da dostavim me. Sad je gotov. Sad je gotov. Sad ga samo ubijete. Sad ću ga doći, samo da zostavimo u jednu. Najpa ću zaraditi na njemu 10.000. Hey, how can I help? Okay, I'll make it happen. Ne, jebem ti, zapeo se za kamen. Cool, we're gonna
Miš, idemo imat mater, sad će im dostavim. Ovo je bilo nepodnošljivo. Okej. Mislim da ću morat ići u rad sa čovjekom. A dobro, baci se radi 10.000, kaj? Ovo je neponošljivo, ovo je... Da tak dođe, kužiš. Čeva, kudno se. Ovo je nekaj nadrkani lik, a? Jebo mu pas mater, ono, di si je cigo? Opa! To mi je krivi snajper. Alo? Da, da. Reci. Drkanje. Dobro, okej, ajde, bok. Dobro, bok. Treba tom liku jebat mater sada, ono. Ja krećem odmah. Kam ti krećeš? Idem, krećem jebat mater. Samo dođem po hidru. Meni će sada malo ručak gotov. Ubi ga, jebem ti. Kako šteka, frajer, kaj je ovo? Ma ne, ubijte mu, frajer je neki glitcher jebat, ono. Onak počinje nekak štekat onako. Neki nacista, e. Neki fašista. Di je? Da, ali ovo nije naš normalno. Prajer dok ide, onako da šteka sve. Gdje si, ganci? Evo, domi ga je. I se onak ciljam na cesti i čujem trubi auto, onak maknem snajper i onak murija stoji ispred mene. Kako nisu... Opa, evo ga. Pa daj krepaj više, šta ti je? Bro, put sam po njemu neće krepat. A vjerojatno ima ovaj kurac. Nije, onda bi imao ono. Evo ti majku ti jedan smrdilu lešinarsku. Sanke, nemam sad energije. A dobro, kaj, 600 nešto sam zaradio. Gle, sam je telefon sjebe, pa kaj me jebe ovaj Simon, isto ne zanimaš me, kretenu glupi. To je isto, glo, daj, lijevi s tim telefonom. Opa, domi, kaj? Kaj igraš s bazukicom, pederu, a? Kako mi je ovaj frajer? Ide u zemlju. 7-2 me vodi. Baš zgodno. Gdje je cigana?
Evo kad ovo spektakl odigaš. Ovo mi cilja namurio, ovo. Ljubio me, frat. Ovo je neki delikvent. Ovo je neki delikvent, stari moj, nije ovo zebancija. Ti je baš dok dođeš, ovaj će nas već ono, na tom buret. Gdje je ovaj? Ujebo ti bog mater, kako me fraje. Kako me fraje pogodio, e? Znači ne mogu ga pogoditi. Frajer me skine s jednim metkom. Niče idem na brzinu pojas pa se vratim pa možem pacifik odigrati. Da se bacim u disable ovaj, evo vidim da će ovaj biti enable passive mode. Aha, moram izići. Leave. I enable passive mode. Najpa ja dođem.